Bila je to priča o Thunderbirdsima u ovih 20-ak minuta. Mi se, kao što ste mogli da vidite na početku, nalazimo na aerodromu Golubovci u 172. avijacijskoj brigadi. Sa nama je naš, da kažemo, sagovornik, kapetan prve klase Saša Ristić, koji je vođa sinhropara u akrobatskom timu Letice Zvezde, znači na ovome što se nalazi iza nas. Saša, zdravo. Zdravo svima. Odmah da počnemo sa pitanjem, da li je zaista to sve onako kao što smo vidjeli u ovom filmu? Pa, gledano očima laika, to je sve elegantno, izgleda lako, međutim iza toga se krije jedan veliki rad, krije se puno vežbanja, puno sati provedenih u vazduhu. To je jedan posao koji zahteva veliku ozbiljnost i naravno dosta truda i rada. Da to sve nije baš ni malo bezazleno, govori podatak recimo da je upravo u toj akrobatskoj grupi Thunderbirds od njihovog nastanka do recimo 5 godina unazad poginulo 18 pilota, što je veoma velika brojka. Radi ilustracije, da kažem Bogu hvala, u našoj akrobatskoj grupi koja postoji isto jedan poduži period, nije do sada bilo nikakvih udesa, nikakvih ekscesa, nijedan nesrećan slučaj nismo imali. Nadam se da će tako i da ostane i u budući. Inače, recimo, što se tiče ovog programa koji smo vidjeli, da li bi ti povukao neku paralelu između programa sinhropara, pošto ti vođa sinhropara, između sinhropara Letećih Zvezde i sinhropara Thunderbirdsa, recimo? Pa uloga sinhropara u bilo kojoj akrogrupi je znači da zabavi publiku dok je glavna grupa odsutna, dok ne dođe znači da izvede neki novi element i uglavnom su kod svih sinhroparova te tačke veoma atraktivne, veoma dinamične. Tu u principu ne može više ništa novo da se izmisli, već mislim avioni lete po zakonima aerodinamike koji moraju da se poštuju. Tako da sve što je moguće izvesti na bilo kom avionu već je praktično izvedeno. Znači to u pitanju su samo nijanse. Tako da već uglavnom sinhroparovi kradu, da kažem, jedni od drugih. Ideje možda dodaju nešto svoje, neku nijansicu, ali uglavnom je sve to isto. Konkretno, naš sinhropar je dosta ideja pokupio od ove druge američke akrogrupe, Blue Angels. Imamo konkretno dva elementa koja su vrlo slična njihovima i po meni je njihov sinhropar najžešći. Znači od svih koje sam gledao do sada, oni najatraktivnije to rade. Oni rade elemente koji su jednostavni, ali efektni. Ti si skromno rekao, nema tu ništa novo da se izmisli. Međutim, ipak Letice Zvezde se razlikuje od svih ostalih akrobatskih timova u svetu, ali bukvalno od svih po nekim elementima iz postojećeg programa. Koji su to elementi? Pa to je figura COVID, koju, koliko ja znam do sada, jedino naša akrogrupa izvodi u sklopu redovnog programa. Što se konkretno te figure tiče, spremamo za sljedeću sezonu jedno iznenađenje. Do sada smo radili normalni COVID, a u planu je da u sljedećoj sezoni radimo znači leđni pljoštenični COVID, što je stvarno retkost. To sigurno znači ne radi nijedna akrogrupa u redovnom programu i koliko mi do sada znamo, to su izvodili uglavnom test piloti na probnim serijama aviona. Znači, i to na velikim visinama? Na velikim visinama, naravno nikad tako nisko. To je ovako jedan kuriozitet i začin za sljedeću godinu. Da. Inače, da prekinemo, prosti, da objasnimo znači, našim gledalcima šta je COVID? Pa COVID je na izgled nekontrolisano padanje aviona vertikalno naniže. U toku tog padanja se avion vrti oko svih osa. Znači oko sve tri ose. Izgleda da je nekontrolisano, međutim to je potpuno kontrolisana figura. Figura u kojoj se komanduje vađenje i uvođenje kao u svakoj drugoj. Znači potpuno bezbedna na našem avionu i to radi se čak i na akademiji, đaci to rade. Ne vidim razloga da se to ne ubaci u program. Ako je to tako, Saša, zašto onda druge grupe ne praktikuju i druga ratna zrakoplovstva ne praktikuju recimo izvođenje COVID-a u redovnom programu obuke svojih studenata? Pa ja mislim da je osnovni razlog taj što pretpostavljamo u stvari da njihovi avioni nisu aerodinamički toliko dobri za tu figuru kao naš. Recimo, ima aviona koji su izuzetno dobri za akrobacije, ima izuzetnu liniju, izuzetne mogućnosti, međutim u toj figuri se ponašaju nebezbedno, šta ja znam, recimo dešava se da se puno kasni iz vađenja i tako dalje, tako da piloti izbjegavaju da rade tu figuru. Znači na našem Super Galebu COVID je sasvim bezbedan, znači avion se mnogo fino ponaša, vrlo lako vadi. To su čak izjavili američki probni piloti koji su bili ovdje u gostima prije nekoliko godina i koji su izjavili upravo to što si ti sad rekao. Tako, znači 1991. su dolazili njihovi piloti da probaju našeg Super Galeba, znači Amerikanci su bili zainteresovani za kupovinu našeg aviona. To smo već rekli u našoj emisiji kad smo obrađivali Super Galeba. Više se isplatilo ekonomski da kupe dobar avion od nas, mislim dobar po aerodinamici. Oni bi ugradili svoju opremu i motor vjerojatno, ali bi konstrukcija bila naša, nego da sami pravi svoj avion. I oni su došli, bili su na svim našim aerodromima, probali su znači nasumice izabrane avione
koji nisu ništa posebno pripremani i baš se američki kapetan Linda, ne znam kako se preziva, znači žena je u pitanju, probni američki pilot, ona je isprobavala baš kovite i rekla je da su to jedni od najlepših kovita koje je ona uradila u životu. Eto, odlično. To bi bilo sve. Mislim da je ovo zadovoljilo mnoga vaša eventualna, to jest potencijalna pitanja vezana za krbarski tim Thunderbirds i za Leticice zvezde, a kao što rekao smo o Leticim zvezdama, očekujte, znači, praktično možemo da kažemo u svakoj drugoj emisiji neke nove podatke. Ja sam Veljko, bilo je 80.